Poglavlje 72. Dlin. Reci, meni je objavljeno da je nekoliko duhova prisluškivalo i reklo, mi smo, zaista, Kuren divni slušali. Koji na ono što je ispravno upućuje, i mi smo u njega poverovali, i više nikoga nećemo pored našeg gospodara obožavati. A on uzvišena je moć našeg gospodara, nije uzeo sebi ni supruge ni deteta. Jedan naš maloumnik je govorio veliku laž o Allahu. A mi smo mislili da ni ljudi ni duhovi o Allahu laži ne govore. I bilo je ljudi koji su zaštitu od duhova tražili, pa su im još više strah povećali. I oni misle, kao što i vi mislite, da Allah nikoga neće da oživi. I mi smo na nebu uvideli i utvrdili da je moćnih čuvara i plamtećih svetlica puno. I mi bismo po njemu zauzimali razne položaje kako bismo šta čuli, ali će onaj, ko sada prisluškuje, na plamteću svetlicu koja vreba da naiđe. I mi ne znamo da li se onima na zemlji želi zlo ili im njihov gospoda želi dobro. A među nama ima i dobrih i onih koji to nisu, ima nas vrsta različitih. I mi znamo da ne možemo da se suprotstavimo Allahu na zemlji, niti da mu umaknemo. I mi smo, čim smo Kuren čuli, u njega poverovali. Ako veruje u svoga gospodara, ne treba da se boji ni umanjivanja dobrih, ni dodavanja loših dela. I ima nas muslimana, a ima nas i zalutalih, oni koji prihvate islam odabrali su ono što je ispravno. A oni koji su skrenuli, bit će gorivo u paklu. A da su ustrajali na putu istine, mi bismo im dali obilnu vodu. Da bismo ih time stavili na iskušenje, a onog ko se okrene od opomene svoga gospodara, on će u tešku patnju da uvede. Džamije su radi Allaha, i ne molite se, pored Allaha, nikome. A kada je Allahov sluga ustao da mu se pomoli, oni su se skoro svi na njega u gomilama okomili. Reci, ja se samo svome gospodaru molim i nikoga pored njega ne obožavam. Reci, ja nisam u stanju da od vas kakvu štetu otklonim niti nekom od vas neku korist da pribavim. Reci, mene niko od Allaha ne može da zaštiti, samo kod njega mogu utočište da nađem. I samo mogu da dostavim ono što je od Allaha i njegove poruke. A onoga koji Allahu i njegovom poslaniku ne bude poslušan sigurno čeka vatra pakla, u njoj će večno, zauvek da ostane. A kada oni vide ono čime im se preti, saznaće ko je slabiji i malobrojniji. Reci, ja ne znam da li će uskoro da bude ono čime vam se preti, ili je moj gospodar odredio da će to posle dugo vremena biti. Poznavalac je on onoga što je nedokučivo čulima, i on to ne otkriva nikome. Osim onome za koga je zadovoljan da poslanik bude, on, zaista, ispred njega i iza njega postavlja one koji će da ga čuvaju. Da bi znao da su dostavili poruke svoga gospodara, a obuhvatio je ono što je kod njih, i zaiste sve pobrojao.